moramo pustiti voditelj. Imao sam jako malo vremena da ne pročitam, nego samo na kratko pogledam tvoje knjige, jer sam ih dobio tek u sredu. Ali mislim da je veoma značajno pitanje da možda pregovaramo sa ljudima šta to znači o tom kozmičkom velikom ciklusu. Fotonski pojas, zašto je tako značajan za ovo vreme i šta to uopšte znači? Pa delimično sam kratko rekla da mi prolazimo taj ciklus od 26.000 godina, to je jedan krug galaktički, i da mi upravo sada, posle 12.500 godina od momenta kada smo ušli u ovaj novi ciklus posle potopa Atlantide, smo blizu izvora crne rupe i ogromnog kosmičkog zračenja koje zrači iz te rupe. To kosmičko zračenje bi loše uticalo na planete poput naše, tako da se mi sada u ovom trenutku nalazimo u jednom svojevrsnom sigurnosnom balonu da bismo mogli proći prvo barijeru da uđemo u taj fotonski pojas. To je pojas izuzetno visokih elektromagnetnih zračenja gde ćemo trebati da prolazimo sledećih 2000 godina. Međutim, sam taj ulaz u fotonski pojas će biti prilično šokantan i to su ona 24 sata ili 3 dana tame što su mnogi opisivali. To se ne zna kada će se dogoditi, ali to nije ništa strašno, to je ulazak u taj fotonski pojas. Taj fotonski pojas je pojas u kom se nalaze vrlo moćne civilizacije, jedna od njih je Sirius. Mi sada dolazimo u blizinu jedne od najmoćnijih planeta i civilizacija naše galaksije, a to je blizina Siriusa, i zbog toga nam neće biti dopušteno da ovako, hajde reći ću jedan šatrovački izraz, kilavimo sa našim ovakvim bitisanjem na planeti. Morat ćemo da požurimo jer ulazimo u područja visoko razvijenih civilizacija koje neće dopustiti da varvarske civilizacije nedovoljno razvijenog stepena razvoja uđu u njihov komšiluk, jeste tako je, i da remete njihove konstelacije. To je nešto zbog čega se sada dosta priča da će nam pomoći visoko razvijene civilizacije. Stalno slušate o toj intergalaktičkoj, čak je zovu federacija, to je intergalaktička konfederacija naroda, i ta konfederacija je sastavljena, bila je pre od 500, sada je previše, pa mislim da broji između 750 i 800 hiljada civilizacija. I naravno da galaktička civilizacija ne donosi odluke tek tako, i oni imaju konsenzuse i zasedanja. U svakom slučaju, ono što želim da znate jeste da ne očekujete neku veliku pomoć takvih civilizacija, jer one imaju stroge kodekse ponašanja kosmičke, gde se njima ne dozvoljava da se upliću u razvoj civilizacija na jednoj planeti, posebno ne nas na Zemlji, jer smo mi njihov produkt koji je osmišljen i kreiran tako da se svojim umom odupre civilizacijama tame. Mi jesmo taj projekat i oni će do poslednjeg trenutka posmatrati da li ćemo mi uspeti da ostvarimo tu svoju misiju. Ja sam sigurna da mnogi od nas će to uspeti i molim se da što više nas bude u tom broju.
Tako da do posljednjeg trenutka nemojte očekivati uplitanje tih civilizacija, bez obzira šta vam ko pričao, ja ne vidim to na takav način. Nisu nam niti potrebne, jer sami znate, ako pomognete nekom na nedovoljnom stepenu razvoja koji je potreban za taj trenutak te civilizacije, vi mu niste pomogli na pravi način, jer on će i dalje da se ne razvije i čekat će sledeću pomoć. To nije pravi razvoj. Razmislite logično. Tako da nemojte ni očekivati od njih nešto što nije logično i što ne doprinosi razvoju ove civilizacije. Ne daj Bože, spasili bi nas u slučaju da doživljavamo apokalipsu kao što je nekada bila Atlantida, pa da spasu šta se spasti da. Do tog trenutka neće biti tako nečeg i daj Bože da nas uopšte ne spašavaju, jer to bi značilo zaista lošu situaciju po razvoju života na planeti. Zato vas molim da shvatite da sada je taj izuzetno značajan trenutak zbog kog svi pričaju o buđenju, jer smo upravo u trenucima kada nam i sam protok našeg sunčevog sistema to više ne dozvoljava. Ne dozvoljava nam više ni razvoj civilizacije na zemlji, jer ja sam zagovornik onoga što je rekao Vladimir Putin 7. jula na njihovom sastanku u njihovoj Dumi, kada je rekao da Zapadna alijansa koči razvoj civilizacije na planeti. Ne da koči, nego vodi u katastrofu. Ja ću dodati iznad njega još ovo. Tako da, kažem vam, mnogo je faktora koji utiču na to, ali zamolit ću vas još jednu stvar. Mnogo se priča o tom probuđenju. Pa o svetlosti, pa o svetlosnim radnicima, pa o duhovnosti, pa misli dobro, desit će ti se dobro, pa sad ćemo mi da meditiramo da će biti super i sutradan super. To su priče za malu decu. To može, pod uslovom da radite danonoćno da se to desi i još se molite na taj lep način. Ali samim molitvama i bajkama ništa se promeniti neće. Zato se pitam, odnosno neću da se pitam, znam, ali pitam vas, kome služe te duhovne sile? Ako nisu svesne ovoga što ja pričam. Kome idu na ruku? Kome je na ruku da vas uljuljkuju da će biti sve super, samo vi maštajte dok mi radimo svoje? Da li ste svesni šta vam pričam? Mogu li da dopunim? Vrlo rado. Bravo, to je